Voditeljka Sanja Marinković je jedna od naših najvećih pobornika zdravog života, pravilne ishrane i vežbanja. Međutim, ona je nedavno zabrinula sve svoje pratioce kada je otkrila da je povredila vrat. Voditeljka nije objasnila da li je do povrede došla zbog vežbanja i u kolikim je bolovima, ali je pokazala da uprkos tome ne odustaje od fizičke aktivnosti. Kada povrediš vrat, istezanje je najbolje, napisala je Sanja.